Da li je sada Turski tok bliži Srbiji? Pa jeste bliži Srbiji, ali samo nešto da razjasnim. Kada je energetska zajednica u petak, maltene uveče, postavila na svoj portal obaveštenje oko, to jest odgovor na zahtev na dopis Agencije za energetiku Srbije oko toga da se projekat gradnje gasovoda od Bugarske do Mađarske granice oslobodi uslova koje propisuje treći energetski paket. Svi smo mi to nekako razumeli da je to odobrenje da se gradi. Znači, oni nama ne odobravaju gradnju. Gas Trans, država Srbije, može da gradi taj gasovod. Ali Gas Trans i Agencija za energetiku su zapravo napravili jedan, da kažemo tako, projekat da taj gasovod ispunjava evropske propise. Znači, da podsjetim da je Evropa oslobodila gasovod Opal u Nemačkoj. Da, šta to znači, gospođo Putniković, ukoliko dođe gas do granice sa Bugarskom, Turski tok, da li praktično ako mi izgradimo gasovod, on može da ide kroz Srbiju? Da li je to garancija? Da li je to sad zeleno svetlo da mi možemo da izgradimo taj gasovod? Ja upravo to hoću da vam kažem. Mi možemo da ga izgradimo, ali da bi on poštovao pravila Evropske unije, pošto je s jedne strane Bugarska, s druge strane Mađarska, zemlje članice Evropske unije koje će poštovati treći energetski paket, država Srbija je preko Agencije za energetiku tražila izuzeće od toga. Zašto? Da bismo mi mogli da jednostavno napravimo jedan projekat koji će biti, da kažemo, u korist države Srbije, jer Srbija neće dobiti pomoć Evropske unije da izgradi gasovod na svojoj teritoriji kao što ga gradi Bugarska. Oni već najavljuju otvoreno da će im Evropska unija finansirati gradnju tog gasovoda. Nego će morati kako Srbije? Moraće da podiže kredit, da nađe jednostavno sredstva i da to posle isplati. A šta je to što stoji iza toga ali? Ali, da li to zavisi od političke volje? Da li će ići kroz trasa Južnog toga, ovog Turskog toka kroz Srbiju ili zavisi zaista od ekonomske računice? Ta trasa je sad već definisala. Rusi čiji će gas ići tim gasovodom su se izjasnili u vreme posete predsednika Putina Srbiji i on sam je rekao, a i gospodin Miller, prvi čovek Gazproma, rekli su da će tranzit gasa koji stiže drugom cevi Turskog toka do Turske ići preko Balkana i preko Srbije. Znači, ta trasa, to je trasa starog gasovoda Južni tok, mislim, starog projekta gasovoda Južni tok kroz Srbiju i ona je definisana, to je znači kod Zaječara, ulazi u Srbiju, izlazi kod Horgoša. Ostalo je da vidimo da li će ga uopšte biti. Da li će Bugarska ostati dosledna. Jer malo pre je sagovornik do duše na temu Kosova pominjao uticaj Amerike. Ja mislim da Amerika još nije rekla poslednju reč po pitanju Bugarske. Jesu Bugari sve ovo drugo odradili, ispoštovali. Čak su i zakup kapaciteta završili pregovore sa tim firmama koje su se javile da transportuju gas koji će kupiti njihovim cevovodima. Pardon. Ali znamo da je Amerika veoma protiv ruskog gasa i opet bi mogla da iskoristi argumente kao i 2014. Evo za kraj, uvek se ta nedoumica, ona mora u jednom trenutku da bude rešena. Kada vi očekujete da će se preseći i reći može da ide gasovod u tom i tom pravcu preko Srbije, odnosno iz Bugarske preko Srbije dalje prema Evropi? Pa to bi trebalo narednih dana da se završi i mislim da sad ipak postoji velika doza optimizma za razliku od nekadašnje priče o Južnom toku, da ćemo mi ipak dobiti taj gasovod. U krajnjem slučaju i Zapadna Evropa je pokazala da neće baš da sluša Amerikance po pitanju ruskog gasa, pa se nadam da onda neće ni od nas tražiti da to radimo.